Ljud sam korist, pazi šta ćeš reći. Korist sam ljud. Smijem pitat zašto? Ljud sam, eto, zašto. Zbog gužve, zbog sunca, zbog auta, zbog gume, zbog tebe, zbog... A ja samo šutim, mi ništa radim. Pa to mi je najgore. Neka djevojka se vozi s nama već 3 sata, nemam pojma ko je. Mislim, mogao bi barem malo vodit računa. Dobro, ja sam ti rekao da će biti gost danas. Pa nije ovo hotel, sine, kao danas će biti gost, šta, pa da dođe na recepciju barem. Samo zateknem, taj auto je već ko auto duhova, samo uđem, neko već sjedi unutra. Ni znam ko je, ni... Pa dobro, nije zahtjevno, nije... Nisam ništa rekao, ali bilo bi mi drago da ja kao vozač znam ko je u autu, ili tako? To je jedna moja prijateljica. Ja. I... Ono, to, učimo, znači, učimo zajedno. Jedna, učite zajedno. Da. Gdje u auto? Sine, idemo u Bihaću na predstavu, sad sigurno si rekao da idemo na more. Jesi bar rekao istinu? Pa, rekao sam je da idemo, da će prolazimo kroz Bihać svakako, pa sad, znaš, kuda koji, mili moj, gdje odemo poslije, to je, znaš. Dobro, evo. Znaš da si ti bar uvijek avanturist, pa da, možda da. Negdje odemo, stvarno. Možda stvarno se vratimo opet u Zagreb, jer nećemo sigurno ići nigdje iz Bihaća. Ili ti kad bi bio dovoljno pametan da uzmeš kartu, onda bi vidio gdje je Bihać. Kud možemo ići iz Bihaća? Ja vidio sam ovoliko je do rijeke. Na karti? Da. Da, ne. Dobro, bar ona ništa ne troši, mislim. Ok, dobro, ako neš pojede... Isti. Divna je, cura šuti cijelo vrijeme, valjda pojma nema ni ona kud ide. Dobro, ona je malo slabija s hrvatskim, to je prvo. Aha, šta je, čiji je građani? Čehoslovački? Da, Čehinja je, ali... Dobro. Viš da se smije, kuži ona sad neke stvari, znaš, ja kažem Luftić, razumije, kužiš, ali... Pa normalno da razumije, more, plaža, to sve razumije, svi. Da, ginem, ona, kuži sve. Brno. Dobro. Pa dobro, rekao si da su odvojene sobe. Kakve sobe? Pa valjda ćemo spavati u Bihaću. Normalno da nećemo. Pak nećemo, pa to je put, ipak u Bosnu. Je, stoji neš kilometara, možeš smisliti kako ćemo spavati. Jadna žena će se napatiti, napatjenko, kad je prevedeš, će je biti. Jel će se vozić jecece s autože, dobihaće i natraže, bez vezže. Pa jed, reci tati, šta si slago, šta ti putuješ, ti si javan turista, šta si? Da, rekao sam, malo se mi izmuljio, pa ako bi mogli, rekao sam da ja vozim. Sad ne znam, vjerojatno si mislio ono... Šta, da si umoran? Možda. Kako možeš reći da ti voziš, nemaš ni vozački? Dobro. Nećeš mene natjerati da jednoj ženi lažem, ko zna šta si ti nabrljio, svašta, kak si ti avanturista, kak imaš auto, kako god. A dobro, rekao sam joj da i sviram... Da sviram? Pa onda... Šta sviraš? Šta kopiš to ti reći? Sviraš frulu, eto šta sviraš. Hoćeš ti... Dudže, hoćeš pić nešto? Jo, lažove, jedan. Sad ćete izbaciti ovdje na Plitvicama, pa šetaj cijeli dan s njom. Veze s Čehinom, nema, viš da govori hrvatski perfektno. Dobro, htio sam te malo, ono... Kubat, jel? Pa ne, da ono bude lakše, ajde strankinja, pa ćemo je povesti ipak. Aha. A dobro, ali ne, sad dobro... Sad će ispast da je iz Botinca, jel da? nije, ona je iz Prigorja, tako da tu ti je sve, znaš... Pa dobro, oni... Ona i hrvatski... Oni razumiju manje od Čeha, šta ti? Dobro. Abo šneka je išla ječ. E, vidiš. Da, dobro, ti znaš šta je jezik, jel? Da. Ječte, djeca, ječte. Kad si ti probudio danas? Ne znam, negdje oko 12.10. Šta imaš sat po tokijskom vremenu? Ovih 12.10, 2.10 se digao. Pa dobro, to... Nije dobro, opet si sinoć igrao igrice, valjda. Pa jesam, dobro, to mi je sad ključno. Ključno ti je, vidim da ti je ključno. Stalno mislim da vas ima bar 5 unutra u sobi. Zašto? Zato jer se dereš ko životinja. Fuck! 5 o'clock, 3 o'clock, šta to znači? Valjda, otkud vas napadaju ili šta? Da, kodna imena, kužiš da iza... Moramo imati neku šifru za dogovore, za...
Pa znamo, zašto se moraš derat? Šta je, tako je frka, pa napeto, u napadu? Napeto je, napeto je, da. Napeto je. A to što ja spavam nije napeto. Pa ne, ali znaš koji bed je ako poginem, možeš. Nabiješ slušalica na glavu, ne čuješ ništa, a dereš se ko da te kolju. Pa da, rekao sam ti da kad smo ono na terenu da me ne zoveš. Dobro. Ako me nema, ostaviš mi hranu ispred vrata. Šta miš, kak te nema kad stalno u sobi, šta te nema? Pa ne, ali to je ko da me nema, razumiješ, ja si, ono, kad stanem slušalice, ja sam ti u svom svijetu, nema tu sad, nisam ja Žarko. Znam da nisi, ali šta nisi ti Žarko? Pa u tom trenutku. Nego si šta, Kill Bill? Ne, Shotgun 9. Shotgun 9. I još jednom mi metni onaj natpis na vrata, do not disturb, pa što vidi kako ću te disturbat. Šta snimaš to? To je za YouTube kanal. Ne, moramo stvarno ozbiljno razgovarati. Znaš, da ne bi ti završio u kanalu skup sa svojim mobitelom. I to je isto, ljudi mi pričaju jutro na kavi da su me vidjeli na ovom i onom YouTube kanalu. Pa da. Pa jesi ti normalan? Ko zna šta sam pričao tamo? Pa dobro, da, to, ja sam to tebe htio porazgovarati malo s tobom. Za 60 km skrenite lijevo. Šta sam rekao? Uff, svašta si govorio, ono... Evo vidiš, jeo sunce moje, on mene duplo me zajebe. Evo ga. Šta? Pa nisi sad skužio da si opsovao. Pa nisam opsovao, šta sam opsovao? Dakle, ti mene duplo zajebeš, ti mene snimaš i još ja tebi moram neke važne stvari reći, onda to pustiš na YouTube. Dragi ljudi, uskoro moj sin Žarko će osvanut u novinama. Ja ću staviti jedan oglas u kojem se odričem svog sina Žarka, ako god želi imati sina tako od 18 godina, koji je blentav, tupav, šmuljav, čmrljav i kraljav, i koji cijeli dan igra igrice, i koji, aha, šta, kad te svrbi lijeva ruka, šta je to, daješ ili primaš? Onda, primam. Primaš, tako je. Kad te svrbi pimpek, šta je onda? Ne znam. Onda si sigurno dobio. Sad kad nisam čuo tišinu. Možda ti pustim od bajage. Čekaj, zašto si ovo zbiljio? Ti stvarno niš stvarno? Kad ćemo stati za nikad. Grizi nokte. Hoćeš ti nešto jest isto? Pa mi? Evo vidiš, prvo sebe pitaš. Pa isponio se, jesi napravio sendvič djevojci? Nisam pa... Pa računao sam da... Računao si, šta si ti, kalkulator? Šta imaš ti računat? Oca pitaš gdje ću stat, ovo ono ispuca i isplanira unaprijed. Dobro, mislio sam da ćeš se malo isprsit kao djevojka ovdje, pa... Pa nije moja djevojka. Ma dobro, znaš da ja živim na tvojoj crkavici, ja nemam... Na moje crkavici. Imaš tamo onoj kutiji za cipele ili imaš ta love? Kutiji za cipele? Da. Ma dobro, to mi je više šparam za bend, ali... E pa onda uzmi to što si ušparao, pa idi negdje na more. To ti je najbolje. Pa ne, pa skupo je more. Marš! Htio sam te samo pitati, ili možeš možda samo isprazniti garažu, trebat ćemo vježbe tamo. Ed, ugasi to. A? Ugasi to da se ne snimi opet nešto bezobrazno. Samo ugasi. Jebaću i tebi! Lajkaj, šeraj, subscribe-aj, komentiraj, javi se na kanal i... Uči, poštuj oca, zrađuj lovu, idi spavat na vrijeme, peri noge. Evo, pokvariš sve odmah. Koja predstava, majke ti mile, znači predstava, ako nije ova jedna od najboljih, onda je možda najbolja, baš bih rekao da možda je najbolja, ne znam, evo ti reci dobro možda da... Dobro je, mirna, nehaj, perga. Al to je... Mirna. Al kad su stvarno... Čep! Dobro.